To je za rekao bi pokret. Dobro, okej, to je okej. A kako je me okrenuo? Onako na plesu. Ne znam sama. Ne, super si krenuo, super, svaka čast. Razmišljaš. Pa ne znam, pa valjda bi se sam... To ne, dobro, okej. To ne, ajmo se okrenut. Sad, znači ovo ne. Zato što slijepa osoba koja ništa ne vidi, s njom ćeš počistiti sve stupove, ovo i ono. Slijepa osoba je uvijek centar rotacije. Kužiš? Znači sad ćemo okrenut, kaj ćeš napraviti? Idem ja oko vas. Tak je. Ja stojim. Ti odiš s one strane, a ja samo napravim ovo. Tako, evo. I sad, na primjer, smo u liftu i ušli smo na ova vrata, ovak. I sad želimo van, moramo se okrenuti. Kako ćemo se okrenuti? Pa isto bi ja ovak. Ne možeš, jer je puno ljudi, gužva, grozno. Evo, okrenut ćemo se jednom prema drugome i samo ću te primiti za drugu ruku. Znači, sa što manje pokreta napraviti tu radnju koja omogućava neki položaj, ne?